pre nego za milost zamolim, suci me po svakoj suzi, tuci me, odete kazni me, ko ženu spasi me. Ako mi malo treba da te prezirem, još mnogo manje da ti se ne opirem. Sav bol u meni ostavi, odeš li to mi je gore od ljubavi. Da čujemo i refren, ali ništa se značajno nije dogodilo za našu takmičarku, što znači da nije prošla dalje i da je ovoga trenutka za nju takmičenje završeno. Podignite video zid. Kome želimo dobroveče? Aleksandra Nikolić. Koliko godina imaš, odakle 28, dolaziš? Dolazim iz Pirota. Šta ti misliš? Pa, moglo i bolje. Moglo bolje. Naravno. Nisi osvojila ni jedne simpatije, bar što se glasa tiče, ovako ne ulazim u to, ali evo Zorica kaže bravo, tako da nade ima. Ne, bravo na njen komentar da je sama konstatovala da to može mnogo bolje. I to je zaista na mestu i svaka ti čast. Hvala. Hvala tebi. Vidimo se možda nekom narednom prijateljom. E, ćao. Ćao. Dobrodošla, Aleksandra. Hvala. Drago mi je da te vidim ovde. Ovo, šta se desilo? Pa ne znam. Umor neki, nemam pojma. Nisi tako nešto bila baš? Nisam baš bila, dobra. Teška pesma? Pa, teška je pesma i glas mi nije baš dobar, tako. Dobro. Vidim da si vedrog duha, nadamo se da ćeš pokušati još neki put. Pa, nadam se. Hvala ti lepo, svako dobro. Hvala vama. Prijatno. Prijatno.